Ana, da li bi mogla samo jedno pitanje da ti postavim? Može. Šta je pričao Zvezdan? Ja znam šta je pričao, ali bi voljela da mi ti odgovoriš na to pitanje. Šta je pričao Zvezdan bez Bubica sa tobom? Ana? Pričao je o meni i o Aci Buliću i o tome da će da iznajmi nekog da nas likvidira. Čak i sumu rekao. Tebe, Acu i tvoju decu, je li tako? Decu ne, mene i Acu. Tebe i Acu. Hvala ti.